Instagram. No, kako ću te... Probaj me pogledat u gradu, probaj me pogledat. Probaj jebeno pogledat u gradu, probaj me debilu jedan pogledat, probaj me. Kažu... Kad sam radio strane reakcije, čitavu zimu sam radio na strani kontent, znači na strance, nek sam mi prozivo, znači koji neće ljudi nikad vidjeti u životu klip. I onda sam tako sam stvarao da nasmijem ljude, da uradim nešto, hajde ono, da ima ljudi šta gledat. Šta ste gledali, Mariju, jel, svaki mjesec koji vam objavi jebenu šminku, Mirza koji tu kopira vedima vloge, isti edit tu radi skoro. Dobro, on je propao onako. Šuti, Nemanja. Pička debela, ne, ja ni Šta je bilo? Šuti. Hajde, evo, znači, hajde ovi veliki youtuber, hoćete u dramu, hajde hoćete u dramu, hajde ulaz se svi u dram da vidimo, hajde ako se želi subscribera pregleda. Kuda je meni do jebenih pregleda i subscribera, uzet mi je hljeb iz usta, Instagram mi je 2 puta isključen. I onda dođe neki Mirza kaže, pa ste možda pomisli da je on sam sebi. Ljudi, čovjek koji se družio sa mnom. Čovjek, ne samo sa mnom, halo, znači ajde jebo mene, nego sa Edom koji se družio. Halo, sa Edom koji mi je s 3-4 godine u sceni, s Nedimom. I onda on tako zapada njima, ajde jebeš mene, ni ne poznajem ga puno. Par puta smo bili zajedno, spavali u istom hotelu 3 puta, pričali o njegovoj vezi, o ovo, znači, i onda on tako dođe ko zabode ti nož u leđa. A debilu jedan glupi, ti si debil, znači, ti si debil dijete, kontaš. A jak si mangup toki nazove i ak smiješ da popričamo, ne smiješ zato što spička ja rano. Pa hajde, eto, kad budeš prolazit čaršijom, probaj me pogledat. Probaj me Beno pogledat. Vidjet ćemo ko je mangup. A ja sam došao, kaže ona je tamo Nik TV, ja se širim nešto po